Prihaja drugi večni derbi v sezoni in s tem spet pristno nogometno doživetje. Po vmesnem slabšem obdobju je ekipa v zadnjih dveh tekmah pokazala boljšo podobo in s tem bolj samozavestno pričakuje sobotno tekmo. Mislim da smo dobro igrali i protiv Celja kod kuće, naravno pobjeda zasluženo smo pobedili. Protiv Domžala imali smo 3-1, mislim da smo morali da zadržimo to vođstvo, ali eto, na našu žalost nismo uspeli da sačuvamo tu prednost koju smo imali. Treba da zaboravimo na te dve utakmice, jednostavno ovo je nova utakmica, novo dokazivanje, neka sasvim nova priča i siguran sam da ćemo biti mnogo motivisaniji u ovoj utakmici da pokažemo da nismo slučajno pobedili Celje i da nismo slučajno u posljednje dve utakmice postigli 5 golova. K temu je pripomogel tudi osrednji napadalec z 2 goloma na zadnjih dveh tekmah in ker golgeterji živijo od golov, je samozavest nazaj. Ovdje se mjesec dana, sigurno da mi je trebalo malo vremena da se upoznam sa ekipom. Što se tiče nekog mog golgeterskog učinka, mogu da budem zadovoljan, mogu i da žalim za nekim prilikama koje nisam iskoristio. Nadam se da ću u subotu isto pokušati prvenstveno svojom igrom da pomognem ekipi da dođemo do 3 boda i eto, ja se nadam da ću i nastaviti svoj golgeterski niz. Za derbi bo potrebna kompletna predstava v vseh delih igrišča in vseh delih tekme. Modrinski ima izkušnje igranja na beograjskem derbiju pred velikim številom navijačev, zato ve, kako se takih tekem lotiti in kako jih odigrati. Pa da, čuo sam za taj podatak da se 4 godine nije pobedilo na našem terenu. Pa derbi utakmica za sebe, mislim da ne pobeđuje ekipa koja je u boljoj formi ili koja je na boljoj poziciji na tabeli. Jednostavno ekipa koja bude ušla bolje u taj meč, koja bude skoncentrisanija svih 90 minuta, ona će i doći do pobede. Tako da imamo 90 minuta da damo sve od sebe i nadam se da ćemo uspjeti posle 4 godine da obradujemo sve u Mariboru. Ob tem pa se skupaj z ekipo dvakratni strelec veseli tudi podpore s tribun, da bi skupno pozitivno energijo ustvarili, rezultat, na katerega čakamo že predolgo. Večni derbi, Ljudski vrt, sobota 15:08.